uvršten u enciklopediju srpskih umetnika 21. veka. Milan Kardaš. Pozdravimo ga aplauzom. Poštovani dragi sugrađani, dragi prijatelji, poštovani predsedniče vlade, postoji li išta uzvišenije, moćnije od stvaranja i stvaralaštva? Najteža dela, najvrednija dela počinju najtežim koracima, mukotrpnim radom. O teškim vremenima ne bih ni govorio jer nisam živeo u nekim drugim, samo u ovom trenutnom. I prosto shvatio sam da ga mora prihvatiti kao takvog. Potrebno je smoći snage i krenuti. Sa voljom, u nadi da ćemo u budućem periodu stvoriti najveća dela. Ja sam smogao snage, krenuo sam. Bezuslovno. I evo, danas stojim ovde sa vama, ispred vas, kao slikar, kao stvaralac, kao prijatelj. Kao neko kome je Bog dao onaj gram talenta više, ne bih li uneo malo vedrine i malo topline u ovaj svet u kome živimo. Ali moram vam nešto reći, to nije dovoljno. Sam ne mogu uraditi ništa. Sve postaje besmisleno ukoliko ne postoji publika, ukoliko delo ne pronađe svoju publiku, ukoliko ne dođe do nje. Meni delo ništa ne znači. Ja svoje zadovoljstvo, rad, smisao života, rada, pronalazim u stvaralaštvu, u apsolutnom zanosu. Bez vas delo ne postoji, vama je namenjeno. Ali ni to nije dovoljno. Uveravam vas da u prethodnom periodu ne bi nastala dela ukoliko nije bilo podrške. Podrške koju sam dobio. Podrške u svom gradu. I na tome sam zahvalan, izuzetno. U mom gradu koji je u kome je umetnost uvek cenjena. Dragi prijatelji, živimo u nekoj čudnoj eri, u jednom globalnom kataklizmu ljudskog karaktera, ljudske svesti, pa i u tom periodu odlučio sam da ostanem ovde. Ovde gde sam rođen, gde sam rastao, odrastao, a verujem i dorastao svim novim izazovima. Ovde, gde se nalazi među ljudima koji su svojim životima uticali na naše živote na jedan najplemenitiji mogući način. Hvala vam na tome. Siguran sam da će i kultura našeg grada Sremske Mitrovice nastaviti sa razvojem zajedno sa ekonomskim reformama koje sprovodi naša vlada. Na kraju, posle svega što sam rekao, verujem, siguran sam da ćete i vi naći smisao i cilj, kao što sam ga ja našao, da ćete ostati ovde, da ćete dati podršku ljudima koji su podržali nas na najplemenitiji mogući način. Poklonili su nam sebe. Živi mi bili. Udruženim snagama možemo brže ostvariti